srpskih neprijatelja, okupatora Srbije. Od 2000. godine podanički režim isporučuje srpske heroje, heroje koji su branili svoju otadžbinu i tako taj plod neprijateljski, između ostalog Haški tribunal, osnovan početkom 90. godina, tačnije 1992. godine, punih 20 godina, krši ljudska i procesna prava srpskih državljana. Okupili smo se danas ovde da iskažemo svoj stav po pitanju toga, da ukažemo Vladi Republike Srbije, predsedniku Republike Srbije i svim ostalim institucijama koje urušavaju nacionalne interese Srbije, da više ovako ne može. Danas ćemo uputiti zahtev da se svi srpski državljani zatočeni u Haškom tribunalu momentalno, bezuslovno oslobode. Zahtev smo uputili ambasadama stalnim članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, predsedniku Republike Srbije, kancelariji Haškog tribunala u Beogradu, a danas ćemo taj zahtev uručiti predsedniku Vlade Republike Srbije Ivici Dačiću. Braćo i sestre, neka ovo bude jedna od budućih akcija kojima ćemo se suprotstaviti izdajničkom režimu, podaničkom režimu koji od 2000. godine urušava Srbiju u svakom pogledu. Braćo i sestre, da se svi kao jedan udružimo u zaštitu srpskih nacionalnih interesa, da se udružimo i zaštitimo sve srpske državljane. Stoga vas molim da ostanete istrajni u tome. Sloboda srpskim herojima, stop Haškoj tiraniji. Sada ćemo se obratiti dr.